Ćao, danas imam jedan neplanirani new in, odnosno haul, odnosno kako vam se to sviđa. Kažem neplanirani zato što smo mi otišli u ući sa idejom da ja kupim jaknu. Nisam našla jaknu, bukvalno smo sve obigrali ili nije bilo modela koji sam zamislila, ili ako nađem model nema broja, ili ako nađem da mi sve odgovara obučen kratki mi rukavi i tako. Bila sam potpuno očajna i onda sam morala da potrošim pare. Ono što se desilo dobro jeste da smo konačno našli patike koje je laki bilo ili da nađemo ili da umremo, bili su u bazu pa nismo mogli da ih nađemo, nije bilo veličine, na kraju smo otišli u Nike, našli smo tamo i mislim da je on trenutno najsrećniji čovjek na svetu jer ima patike koje je želeo, a ja sam morala da se utešim, jel? Kako to ide. E sad, dobro, ovo nije uteha, ovo je nešto što sam ja videla kod američkih youtuberki, oduševio me način kako su to ispromovisali, nešto je bilo kao clay, a znate da sam i one maske imam njihove, i onda mi je bilo zanimljivo kako su dobile te proizvode za kosu, pa su imale nešto da lupaju, ne znam, pišite mi dole da li ste videli. Bilo je kao od glinena neka kao kutija, činija, šta li je, i onda su dobile svaka po onaj tučak da to otvore. O čemu se radi? U pitanju je kolekcija koja je upravo ono što meni treba, znate da sam vam rekla da mi se jako masti kosa, s druge strane su mi krajevi suvi zato što su farbani. Ovo sam vidjela kod Amerikanki i kad sam vidjela se pojavilo kod nas, pala sam u nesvijest jer sam bila uverena da neće biti jedno 6 mjeseci. Kolekcija sadrži 3 proizvoda, tako mi je imala sam ludu sreću da sam došla i djevojka slaže onako proizvode u Liliju Ušću, slaže proizvode na raf i ja vičem Lakiju, jao, to je to, ona kaže, vidjela je da uzimam, kaže, jel znate kako se koristi, ne znam, rekao, ti mi trebaš. Ele, prvo se stavi ova maska koja je glinena, koja u stvari treba da izvuče taj višak sebuma iz kose, drži se 5 minuta, kad se ona skine, onda se koriste standardno šampon i balzam. Držite mi fige, ljudi, odlepiću od svoje kose, definitivno. Tako da ovo ću vam svakako naknadno javiti da li je uspjela nešto da mi uradi. Nažalost, onaj L'Occitane šampon mi je samo isušio ostatak kose, a imam osjećaj mi se koren isto masti, tako da definitivno moram da prestanem da ga koristim ili da ga ne koristim konstantno, nego da se nečim mešam. E, onda smo otišli naravno u Sephoru, jer kako? Prvo što sam kupila, to sam kupila zato što mi je trebalo za to veče, međutim, zaboravila sam da koristim. Ovo je njihova maska za usta, pričala sam o njima, zaista su sjajne, meni se zimi mnogo suše usne i onda mi ponekad trebaju ove stvarčice koje daju bukvalno taj blic efekat da vam nahrane u sekundi usne. Što se cena tiče, ja stvarno više ne, ako nađem račune, za šta nađem račune ili neke linkove, ostavit ću vam dole u opisu jer je to sve kupovano onako stihijski prilično. Ovo sam vidjela potpuno slučajno i odlepila. Pogledajte i ljudi kako je slatko. Ko ferče. U stvari sam ga ja zamislila tamo za ovu pozadinu, sad sve što kupujem ja gledam kako će da se slika. Preslatko je koferče, baš je kao mali kofer za šminku, tako se i otvara. Mislim da je on bio 2750, na primjer, tako nekako, čekajte da mi ne ispadne. Evo, ovako se otvara. Zaista mnogo slatka stvarčica. Mislim da je ovo i dobar izbor za poklon nekome, mislim da je strava za vaš toze šminku, dekorativno, kako god, jako mi se dopada i da znate, ja sam ga slučajno vidjela zato što se nalazi u Ušću u radnji, kad odete, uđete, idete pravo skroz do kraja, skoro do onih kancelarija za zaposlene, sa leve strane ovako od pozadi. Dosta je zavučen, tako da ako ga tražite, tamo. Sljedeće što imam da vam pokažem, prvo je stvar koju sam dobila, drugu sam kupila. Jako sam se obradovala ovoj paleti zato što sam je letos propustila, bila mi je u prvom trenutku skupa, kad se rasprodala onda sam je želela, ali tad je bilo, sorry, malo morgen. Sada se ona vraća kao deo stalne postavke i za mene je sjajno što sam je dobila zato što sada mogu da vam snimim kao onu za Urban Decay, tako i uporednu recenziju svih čokoladnih paleta, odnosno ova nije čokoladna, ali je Too Faced, tako da dajte mi samo malo vremena da se upoznam sa njom i snimit ću sve onako u krug. E sad, dobro, ovo nisam mogla da odolim, zato što kolekcija nije prevelika, a kako ja da nemam kolekciju, jel? Prva stvar je Glow Kit, koji izgleda kao na internetu, ako ste gledali kako izgleda, zaista izgleda tako. Nezgodno je za pokazivanje, zato što sve nešto sije sjacka u poklopcu je ogledalce. I boje izgledaju ovako. Bronzer rumenilo highlight, bronzer ovako deluje kao da malo sija, međutim na koži je predivan. Predivan, ima blagi sjaj, ali nijednog trenutka šljokicu, samo onako koža deluje potpuno sveže. Imajte u vidu da ovo što vam pričam, pričam samo što sam ih jednom koristila, pa ću vam detalje još pričati dalje. Ali za sada mi je, stvarno mi se dopada ovo što vidim. Zatim, Papa Don't Peach
rumenjelce. Mislim, halo. Evo ga. Idealna boja ako ne volite rumenila i krajnje vam vjerujem da počnete da koristite, zato što na prvi pogled malo baca i na bronzer. Mislim da čak može i u tom smislu da se koristi, odnosno za tu svrhu, ali to ćemo saznati. Nije zaista, nije jaka, nije napadna boja i nije ni ono kajsija, nije ni roze. Mislim da apsolutno može da prođe za sve prilike i čini mi se da je boja takva da će, pardon, da će moći da odgovara gotovo svakom tenu. Evo ga, ovde samo nisam sigurna će biti za leto. Čini mi se da je više za nas sa svetlijom puti, odnosno za nas koji nismo pocrnili. Kada su u pitanju ovi balzami, odnosno lip glossovi, sjajevi za usne, ja sam uzela samo ovaj jedan Papa Don't Peach, zato što mi je to boja negde najbliža meni i jako mi se dopada, ljudi, ukus. Ovo nije normalno kako je. To toliko lepo miriše, naravno, ali bukvalno kao breskva, ali onako sveža divotica. Jako lepa prirodna boja. Osvarno da pojedeš, ali majkim. Neću da vam kažem, polizala sam paletu i jeste, ukus je breskve. Morala sam jer sam vidjela što rade strane youtuberke i nisu se otrovali i onda rekao da probam i ja. I stvarno ima ukus. Što je mojim očima posebno važna stavka. Sve u svemu, mislim da je ovo jako lepa kolekcija za sve nas koji volimo takve stvarčice, ali o detaljima ću vam pričati kada se malo bolje upoznamo. Sad ću ja ovo da raziđem, da donesem novu turu pa se vraćam. E, sljedeće nam je Zara Home, tamo smo otišli kad sam videla da ima 50%, inače obožavam Zara Home, obožavam njihove džidžabidže, obožavam njihove peškire, posteljine, oni će biće njihove nekrznene, htjela sam sad da kupim jedan, ali su jako nezgodne veličine, niti je za mali krevet, niti je za onaj veliki, mislim niti je za jednu osobu, niti je za one bračne, nekako je nešto između, a za dnevnu sobu mi nema mnogo smisla zbog pasa, baš ne bi da mi sad se, ne znam kako bi ga oprala, kad bi Stella spavala u njemu, vjerojatno bi sam bio onako u iglicama, tako da sam odustala, ali zaista Zara Home, što se mene tiče, radnje mog života za uređenje kuće. I prvo što sam otešla da vidim jesu sveće, zato što kao što vidite sad sam totalno napaljena. Ove dve, na ovoj pretposlednjoj polici, ne znam da li vidite uopšte da su dve u pitanju od ove. Vjerojatno ne vidite, nije mi dobro postavljeno. Te dve su odande, ali one su one što se u njih ubacuje, one kao mala svećica i jako brzo su mi se, jel, spržile. Tako da sam sad uzela ovu. Sviđa mi se, mislim će biti dobra i za fotkanje. Sad platila sam je 599 dinara, ne vidim nažalost koliko su bile ranije. A ovo sam potpuno odlepila, mislim da je Milica čak malo prekoristila za slikanje. Ona je bila 999, ne znam, prije... Kosturska glava. Mislim, i one ću paliti, sigurno mi se jako dopada da montiram tamo iza. I natrčali smo na peškire. Ja sam do sada uvijek kupovala te njihove peškire od egipatskog pamuka, koje su nešto skuplje od onog klasičnog. Je sad, kad je ona dimenzija ovako u pitanju, to nije nepodnošljivo. Međutim, oni veliki za kupanje su bili, odnosno regularne cene mi 3290 dinara, što mi je uvijek, baš mi je mnogo da dam toliko para za peškir. Međutim, sad smo natrčali na... ozbiljan popust, tako da smo ih kupili za 1590, jeste, nemam šanse da vam otvorim, da vam pokažem, dakle kao za plažu su ogromni, su jako su teški, to je razlika između tog egipatskog i običnog pamuka, što su dosta onako mekši i teži i gušći, laki izabar od crni, zato što su inače, mislim, njegovi, da, svi njegovi, ima jedan sivi, ali većina njegovih peškira ovih zarinih su crni, a ja sam završila sa ovom bojom, zato što je jedino ona bila na popustu. Da, bili su 3290, pa 1990, pa 1590. Eto, bar nešto znamo koliko sam platila. I onda sam pored vidjela i da su peškiri za ruke na debelom popustu. A u stvari nije dobro, ajde, nešto oko, sa 550 na 300 dinara. Ali meni su ovi njihovi peškiri stvarno odlični i ne volim jedino oni njihove što su pola ovoga, oni kao kockasti. Ne znam gde bi s njima, mislim, ne mogu jednu ruku da obrišem, tako da uvek kupujem ove duguljaste. Eto, to su stvarčice, kažem, koje smo mi pokupovali, a sad da vam pokažem i nešto što sam dobila ovih dana, a vidjeli ste eventualno na Instagramu. Nedavno je bio jedan event gde je Nix pozvao blogere, šminkere da se malo družimo, međutim ja sam imala neku privatnu situaciju, nisam mogla da dođem, pa su mi oni poslali taj paketić. Dobila sam Nese Serković u obliku usne. Ništa od ovih proizvoda još nisam probala, tako da ko ima iskustva neka mi piše, tu su dva pigmenta, jedan je 0,6, drugi je
20, ja pigmente inače volim, imam neke njihove pigmente, ali baš prastare, mnogo je manje pakovanje od ovoga, tako da ne znam da li je samo ambalaža promenjena ili i formula, ali njihovi pigmenti su meni uvijek bili odlični, pogotovo kada se uzme odnos cene i kvaliteta. Ovo je lingerie linija, kaže Lidli, 07 boja, nisam još sigurna što ovo misli. Malo pre sam ga probala i ima onaj baš onako sjaj, ali onaj kao, ne mogu da se setim kako se to zove. Vrlo čudan, a nekako mi je lijep. Ne znam, javite mi vaše iskustva, meni se za sada dopada. I ovo je njihov soft matte u boji Vancouver, verovatno jedno od njihovih najpoznatijih, ovih tamnih boja. Čini mi se da ovo čak kod nas na tržištu prvi taman karmin koji je postao popularan. Šta vi kažete? Bar se ja onako kad razmislim, pre 3-4 godine recimo sam ja već čula za njega. Još jedna stvarčica koja se tu našla, koja je predivna, koja izgleda kao rokovnik. Ovo je stvarno da staviš na policu da imaš za ukras. Sa jedne strane se nalazi ogledalo i neki predlozi šminke iz ove palete. A ona izgleda ovako. Dakle, razne senke za lice i stvarčice za... senke za oči, razne stvarčice za lice. Na prvi pogled deluje zaista lepo, nisam je koristila, ovdje smo nešto malo grebucnuli kada smo je slikali, ali inače nisam ništa probala, tako da još uvijek ne znam da vam kažem. I stižemo do posljednjeg paketića, nedavno, verovatno, većina vas ako je pratila društvene mreže zna da je bila Urban Decay žurka, to je definitivno bila žurka, mi smo se nenormalno dobro proveli, opšti utisci su onako, mislim da ćemo doživotno ostati zaljubljeni u Urban Decay, sećajući se kako smo se tamo lepo družili i baš onako nemam apsolutno jednu zamerku, mislim da su oni zadali domaći zadatak svim drugim brendovima kada je u pitanju taj odnos sa medijima, koliko god, mislim, ne doživljam sebe kao mediji, ali opet ja sam kanal. Kako je da je gratis raspevavanje? Šalu na stranu, zaista smo se predivno proveli i kada smo odlazili kući dobili smo paketiće. Hajde da vam pokažem ovako. Prva stvarčica jeste Comfort Matte Carmin u boji Psiho. Boja čini mi se mog života, još nisam probala. Deluje kao neka tamno roze, ali sa crvenim potonom, ili onako najhladnija moguća crvena. Predivno deluje. Probala sam karmine iz ove linije, ali nisam ovaj konkretno, tako da se tome radujem. Comfort matte je negde sličan svim onim karminima koji jesu matte, ali su kremasti, nisu onako presuvi na usnama. Stvarčica koju sam malo pre prvi put koristila i sudeći po prvom korišćenju, jako dobra maskara, u pitanju je Perversion. Izgleda ovako, četkica je ona, ja volim jako ove četkice, ovo je ona kao prirodna sa dlačicama, jako gustim i potpuno onako jednake širine, samo se malo sužava na vrhu, to su one stare, ali dobre četkice, za sada sam zaista, kažem, oduševljena, ovo na očima je trenutno ona, za prvo korišćenje je ona fantastična, za drugo ću da vam javim. I... Neki od vas su me već pitali, hoću, radit ću vam recenziju uporedno i Naked Basic paleta, čim se pojavi, odnosno 11. februara, čim počne prodaja Urban Decay, ja ću kupiti Basic 1 i 2 i samo da ih upoznam i snimit ću vam uporednu recenziju svih. Dakle, ambalaža prvo nenormalna, znači razbili su s ambalažom, apsolutno. Ogledalo je cijelom dužinom i sjajno je što možete da ga podešavate, da stoji kako vama odgovara, ni ono kao tras padne na drugu stranu. Tu se nalazi i mala četkica, vrlo zanimljiva, mogu vam reći, jako mi se dopada ovaj ovde kraj. Nešto kao mini četkica za blend ili četkica za detalje. Ovde četkica koja je vrlo slična jednoj od strana na neki 1, 2 i 3 paletama i ovako izgledaju boje. Ja sam i također danas koristila prvi put, to je ovo što imam na očima i ja sam oduševljena. Stvarno sam oduševljena, stvarno koristila sam 1, 2, 3, 4, 5 boja i ni na jednu nemam jednu zamerku za sada. Mislim da su apsolutno savršeno kombinovane, što tople, što hladne, apsolutno lukovi za svaki dan, ali tu je i mat crna i ova tamna ljubičasta, tako da može da se uredi raznorazne neke smoky varijante i slično. Znate da sam ja u posljednje vrijeme dosta u mat fazi i ovo za sada vidimo se. Čudo. Ali naravno snimat ću vam detalje čim
malo više iskustva steknem. Eto, to su moji noviteti, što ovi shoppingovani, što dobijeni. Ja se nadam da vam se ovaj video svidio. Ja znam da vas zabavlja tako kad vam pokažem svašta nešto što ima novo, a kažem, ja sam baš bila jako nesrećna što nisam kupila jaknu, pa sam morala kupiti šminku, šta ću, a i peškira, to mi je bilo neophodno. Eto, vidimo se. Ćao!